Danas smo ovde da se podsjetimo i osvežimo neka davno stečena znanja, a i da steknemo neka nova znanja. Svi znamo da je nauka i da je znanje danas fluidno, da se menja iz dana i dan, iz časa u čas. Sva ta nova saznanja idu u korak sa novim tehnologijama, novim vremenom. I onaj ko nije spreman da prati nova saznanja, ko nije spreman da ide u korak sa njima, zaista bit će u nekom drugom planu, da kažemo, i ne može biti deo savremene tržišne ekonomske proizvodnje. Mlekarska škola, kao obrazovna institucija, trudit će se da obezbedi i da podrži protok informacija, organizujući ovakav vid savjetovanja, stručnih predavanja, novih tema, novih diskusija. Nadam se da će danas svi uživati u predavanjima profesora sa Poljoprivrednog fakulteta, eminentnih profesora sa Poljoprivrednog fakulteta iz Beograda i profesora sa Visoke prehrambene škole iz Prokuplja. Siguran sam u to.